Mislim, pazi, da se razumemo jedno. Otkud ja dolazim svojemu kraju, z Ludbrega, ja sam jedan od poznatejših vinogradarov i podrumarov. To da se razumemo. Imam strašno dobro velike gorice, mislim, kaj bi rekao velike, kaj to znači velike. Tebi je to mort malo, pazi, imam tri rede po 7 trsi, dobro, kako to matematika mi baš ne ide. Dobro, prošlo leto sam nekaj mi je perona uspora odnesla, znaš, 2 sam s flakstericom dok sam 3 sam i baš pred jedno 2-3 tjedna sam se presosio do Štefana Ape, skutura sam se i 2 sam putre. Tako da kaj je ostalo. I ovo prošlo leto sam ti nabra, 2 pune kante od Jupala grozdja, ali pune. Bilo je 40, ako ne i 45 kg grozdja. Dobro, neke malo sam vode, 1700 litri vina sam dobio. 1700 litri, pazi, ne to sve bancija. Znaš onoga profesora Baltazara. Profesor Baltazar je goli pimpek na mjesečini, kaj ja znam skemijat. A cukora? Cukora, pa dobro, cukora to se dene, to uopće ne problem, kužiš. I normalno, znaš, to svi pri nas, tamo u mojem kraju, niko ti više nema hotele direktora tu doma, kako vi to zovete? Direktor, ja. Direktor, to su svi gospoda, znaš, kak i vi dva normalno. Tu i si to vina, surtna. Ja, mi smo cijepljeni. Normalno i to se hoda na natjecanja. Nema gazda ako ne ide na natjecanja. I tu nema više kaj boš dobiti drvenu, srebrnu, brončanu. Ali si dobio zlatne medalje. Ali si bar i tak pri nas. Razumeš me? I normalno onda gazda, znaš, dojde doma, dobije zlatnu medalju, poslika se, znaš, s mobitelom, zalijepi svoju sliku, zlatnu medalju, napiše Hardonaj 2016. Na Lagev napiše Anđeli bi ga pili, a na ulazna vrata od podruma dobro mi došao prijatelj. Ma nemoj me zajebavat, koliko letiš tom špricom po goricama, koliko si otrava već nametav to, ja mislim da bi bilo realno, da deneš naljepnicu do mesto slepo gori s mrtvačkom glovom, da na Lagev napišeš Saponija Osijek, a na ulazna vrata od podruma Černobil ulaz na vlastitu odgovornost. Ja mislim da bi to bilo pošteno. Znaš kaj ti mi denemo? Mi ti svaku brinku denemo karticu kafetina. A kafetin, to je dobro. Glova, kaj 200 litarni Lagev. Kaj nemeš iz vrata.